Pa nemam za sada ništa fiksirano, planirano. Sad radim tri predstave sa mojim studentima, oni će da diplomiraju i eto, malo se više bavim režijom. Vidjet ću možda iduće godine neki film da snimamo. Zapravo je u pitanju projekat koji biće nastati od pozorišne predstave. Ne igre na Engleze, koji se igra u Beogradskom dramskom i postoji jedna ideja da se ta predstava prebaci u film. Imam neki raspored, znam koliko mogu i pa mislim ima obaveza, ali imam dosta i slobodnog prostora, tako da nešto eskiviram, na nešto i pristanem, tako da ne pristajem baš na sve pozive. Ne znam, ja to nekako ne osjećam baš uvek da je to neko žrtvovanje. Eto. Mislim, ja mislim da čovek treba da radi ono što mu pričinjava uživanje, što ga ispunjava. I sad, ja moram da kažem da je meni moj život na sceni veoma često bio mnogo uzbudljiviji od mog privatnog života, tako da sam, mislim, privatan život ume da bude vrlo dosadan. Razmišljam ja o tome, ali ne mogu ja sad da se mnogo bavim takvim mislima, zato što mislim da ljudi treba da odlučuju o svome životu i da negde se nose sa tim odlukama. Tako da, kako god čovjek odluči, možda u nekim trenucima može da zažali. Ali generalno mislim da su odluke koje donosimo jesu negde ogledalo nas. I mislim da ljudi zapravo te odluke im pripadaju. Tako da sve što sam ja odlučila u mom životu zapravo negde pripada meni, jeste negde ogledalo mene i dobro i loše. Eto, mislim, ja sam spremna da živim sa svim posljedicama mojih odluka i dobrim i lošim. I to ja jesam, ja sam to. Jel vam ponekad nedostaje možda da imate sebe nekog stanu, neko svoje ime? Pa dobro, nedostaje mi, da. Ne kažem da mi ne nedostaje, ali ja mislim da imam dovoljno ljudi u sebe koji mogu da koji mogu da zadovolju tu moju potrebu za druženjem. Imam, znači, postoje deca koja nisu moje, ali koje su neke moje bratanice, neke moje deca od nekih mojih prijatelja, tako da ja nisam nikako u tome, ne znam, uskraćena za neki kontakt. Ja volim da budem sa mlađim, sad samo što se to automatski se to povezivalo sa nekim seksom, jel? Zapravo nije seks primaran. Zapravo je neka volja i želja za nekim, radoznalost, neka potreba za druženje. Ja sam to prosto lakše nalazila sa ljudima koji nisu moja generacija. Nekako sam imala to iskustvo da su neki ljudi moje generacije prilično umorni, ogorčeni, s razlogom naravno, prilično oprezni, onako već u nekom stanju povlačenja ili nekog cinizma koje meni, ja nisam baš ono, ne uživam u tome. Eto, nisam za... Nemam u koga, jel? Prvo, mislim, moja mama je to tako dobro izgledala dosta dugo. Onda, mislim, što se tiče samog izgleda i mog lica, to je, ja sam u mladosti imala užasno problema sa bubuljicama, masna koža i to je generalno koža koja u starijim godinama je puno zahvalnija za održavanje. A mislim, ključna stvar za moje dobro zdravlje i moje dobro osjećanje je što sam prestala da pušim i prestala sam da konzumiram ta neka teška alkoholna pića. Tako da, eventualno jednom mesečno popijem čašu vina. I nekako,
bavim se nekim svojim telom, nisam baš neki fanatik, ali kad god imam vremena vežbam i trčim. Kad ti je stalo da dobro izgledaš, onda dobro izgledaš. Eto, ja se time nekako bavim i pokušam da nađem načina da moj izgled što duže ostane dobar, a da pritom ne radim gluposti kao što su, na primjer, neke plastične operacije ili neki botoksi. Pokušam da sebi ne naškodim. Pa ko se ne plaši, mislim, plaši se to propadanja, evo. Ne znaš kako će tvoje telo, da li će da ostane zdravo, to je sad. Znaš, kad sa godinama sve više ceniš neko fizičko zdravlje i koliko sam kad sam bila mlada pušila dve kutije cigareta dnevno, ono, uveče odem u kafić, pa mislim, popijem, ajde još jednu turu, ajde još jednu turu i nekako to preživiš, jel, sutradan, i nije važno, onda jedeš svašta i ne vodiš računa o sebi, jel? Tako da nekako vidim sebe, želim da vidim sebe onako dalje vitalnu i aktivnu.